Evo, čovečanstvo bi odavno dostiglo brzinu svetlosti i još puno toga da nije bilo košničara. Ovo sam objavio pre nekih 30 godina i mnogi me citiraju u toj izradi. Onda moram reći da jadno i bedno dolazi od onih koji ne praštaju mogući uspeh. I po svaku cenu žele degradirati vrednost i rade na zataškavanju. Sad, zašto to rade? Pa upravo zbog svoje jadne sujete zastranjuju, po svojoj prilici neće postići rezultat. Jer postoji jako veliki odjek i stvar se širi. Širi se i tekako. Sad ja moram reći strategiju, moju strategiju, koju odavno sam uspostavio, a to je korak po korak, zato što je krupan zalogaj. Eto, upravo zato što je krupan zalogaj. I sad moram još reći, isto po 100 puta ponoviti, da ako nisam u pravu, samo donesite točak da dokažete da su rotacije dovoljno dobre i da se ja više ne bavim oscilacijama, bit ću vam zahvalan, eto, dajem vam svu svoju imovinu na poklon.